roditi nas, sa kojima nikad nisam imala pisnu komunikaciju, nikad nisam imala pisnu odnosu, uvijek je to bilo samo površno. Shvatila sam da dosta toga što ja moram da otpustim vezano za njih i bilo je tu i mog ega i raznoraznih i problema, nebitno. Ali uvijek je taj odnos bio nekako na distanci. Ja s njima stalno pričam, ali to je uvijek kao iza nekog zida, nikad to nije bilo potpuno otvoreno. I juče sam se isplakala da mi nije bilo dobro i shvatila sam kako je vreme da probijem taj zid i da stvarno sa mojim roditeljima uspostavim tu pravu komunikaciju. I mislim o tome cijelo večer i juče ceo dan i ničim izazvano, nisam ni sa kim komunicirala SMS-om i nisam uopšte koristila telefon i juče uveče mi stiže SMS od tate: uživaj u divnom si društvu, siguran sam, voli te puno tvoj tata. Ja sam bila u šoku i naravno odgovorila sam: lepo jutro, sam stiže poruka od mame. Ničim izazvano, nisam je ja prava pisala. Kaže me mama, inače znaju moj roditelj za Mohanđija i vidim njegovu sliku u mom stanu i poštuju sve što što radim, jako sam zahvalna na tome što imaju razumevanje za mene. Stiže mi SMS od mame, ovako dugačak, kaže: ja ne znam šta tebi tamo rade, ali ja sam jutros imala neki flash, kaže, nije bio san, nešto između javi i sna, bilo je toliko realno. Ti si mene zagrebala sa toliko puno topline i ljubavi, ja to nikad u životu nisam osjetila, ja sam se toliko rasplakala. Ja ne znam čije je to, da li pod Mohanđija ili tebi, ja ne znam šta si ti uradila tamo, ali hvala ti na tom i zahvali se na Mohanđiju, tako. My mother says thank you to you. I also. Tako da samo to sam dala govorim s vama. Hvala.